Rekli smo, Zvonko, imate dvoje dece. Dobro. Imate Sigmunda i Evelinu. Jeste. Ono na šta ste želeli, a nam apsolutno odgovara, jer su jako slatki, videla sam fotografije, jesu vaši unuci. Nina, Aleksandar i Sofija. Da. Koliko sam uspela da vidim i ispratim, Nina je nasledila tu vašu ljubav prema konjima. A eto, to se slučajno dogodilo. Hajde da malo vidimo neke fotografije koje je dobro. Imao sam nekog tamo konja i kad ona je imala godinu dana, ja sam njoj to konja poklonio i njoj za prvi rođendan. I od tog dana taj konj je bio šampion. 10 godina sam se s njim zabavljao i on je 10 godina trčao i pobeđivao i bio najbolji konj našeg kluba, recimo, ili Severne Bačke i tako nešto. Dobro. I sad, da bi to bilo još interesantnije, ona je veliki zaljubljenik u životinje, ali ne zaljubljenik, nego ona to bez toga ne može. I ona jednostavno je nastavila da se bavi životinjom, a posebno konjima. I ona danas, već tamo gde živi, ima neke konje, bavi se preponama i to je kod nje obsesija. Ona po 20 puta gleda neki film i ona jako dobro poznaje vrhunske konje, tako da meni stane dah. Pa to evo, Nina je dakle stvarno vaša dika, kako to kažu u Vojvodini, ali ne znam da li ste znali da je Zvonko Bogdan prvi u svetu konstruisao stazu za aerobni i anaerobni način treniranja trkačkih konja i da u svojoj kući ima više literature o konjima, no o muziciranju i pevanju. Je li istina? Pa da, to je jedno posebno podneblje i o konjima i o tome bi morali napraviti jednu drugu emisiju. Dobro, ali ja ću samo, moram šta ću novinar sam. Kao trener i vozač, evo, ja sam nešto naučila. Konji kasači vuku sulke kolica sa vozačem, a konji galoperi trče sa džokejom. Tako, dobro. A vi ste jedno i drugo? Ne, ja sam bio samo vozač kasačkih. Ja sam bio vozač. Sulke, samo sam sulke vozio jer ja sam prevelik da bih jahao konje u trkama. Znači, samo sam vozio konje u trkama. I to ljudi koji dolaze na hipodrome to znaju. To su kasači, a galoperi su oni koji jašu oni do 50 kg. A, dobro, da naučim ja nešto o tome. A preponaši su već nešto drugo, tamo ima druga kilaža. A inače ste bili višestruki šampion Jugoslavije. To je već nešto drugo. A, dobro. Ja sam se time isto tako ozbiljno bavio kao i ovim, jer nisam smeo da se pojavim na hipodromu kao neko ko samo učestvuje. Onda bude zviždanja, dobacivanja, lijevo, desno. Onda sam ja fino pljunio u šake, napravio literature, napravio prevoda, kupio konje, dobio konje, išao ovamo, putao obišao 3 kontinenta i to je sve moralo da bude. Kao na neki način, to je bilo nešto što sam donosio nečeg novog u kasački sport, jer toga prije 40 godina nije bilo lako doneti. Mora da donese neko ko putuje, da donese nešto što vidi i da pokaže ljudima. Danas, preko interneta, sve je lako. Pa i to je tačno, mada je istina i da ste posetili najpoznatije svetske hipodrome. I hipodrome, i ljude, i konje. To je, da, bili ste i u Americi, vrlo često. I u Australiji, obišao sam Evropu i to je to. Tamo ste se baš takmičili.